se oduševim. Muzika je čudo. Zbog svoje snage da utiče na ljudske emocije. Od nekada svetom šeće, svi misle to je put od sreće. Najsreći trenutak, ja mislim da sam imao 12 godina, izlazio sam iz palate, ne 12, nego možda 13. Izlazio sam tamo u Knez Mihailovićevoj palate i sjećam se, došao sam crne nakon, ja će nikad ne nosim. Zašto ne znam? Tada, dečak sam bio još. Osjetio sam neviđenu sreću kad sam išao u ulicu. Zašto i kako ne znam, a to sam zapamtio. A trenutak najveće tuge? Nije bilo. Nije. Ja sam recimo, ja sam znao će majka da mi umre unapred. Mada sam je jako voleo. Moja žena isto sam znao da neće moći držati. 20 godina poslije bila je bolesna. Zbog duvana. I zbog gena su mi. Loši gena. I ona mora da izdrži toliko količinu nikotina. Uvijek smatram da je svako dužan da bude zdrav, ne samo zbog sebe, nego i zbog onih oko sebe. Ljudi se unesrećuju kad se izgube, a navikli se da to. Naravno da bi ja se ne znam šta dao da je ona živa. Nisam mogao da je ubedim da se, da pokušam da živi zdravije. Za sebe, da. Nije umela da se čuva. Prvi put u mom životu da će zaista ozbiljno da razmislim da prestanem da pušim. Niko me do sad nije ubedio, a čini mi se da vi možda i hoćete. Evo pa ja ću biti dobro, učinit ću jako dobro da odem u raj zbog toga. Ja mislite da postoji to raj pa kao? Ne, mislim da postoji. Ja ne mislim da postoji. Ja postoji. A... Da li postoji ili postoji, ali mislim da ne postoji, jer to je više plod ljudske mašte. A kad ste nešto grešili, jeste se kajali? Kad ste nešto u životu grešili, pretpostavljam da ste nekad nešto grešili, jeste se kajali? Ili kao što je bilo, bilo je? Nisam se ni kajao. Nikada se niste kajali? Nisam, nisam što se ne kajalo. A vi meni stalno pričate o 21. veku. Vi više volite 21. veku 20. jel da? Naravno. Da? Ne, ne mogu kao da više volim, ali ovo je prošlo. Više ne znači ništa. Da, 21. nešto mogu da očekujem, 20. ništa. Prošlo. Dobro. Ja ću da puštam muziku, pa ćemo prekinemo ovdje priču da bismo imali više vremena u emisiji za muziku. Ima nešto još da mi dodate u ovoj priči? Pa imam da dodam. Ja radim sve ovo oko muzike sa idejom da izmislim neku kompoziciju koja će da zapali čovečanstvo. Međutim, to ne mogu da uspjeti nikako. Možda i uspjeti. Ne mogu, ne. Because you can think, see, hear, touch, feel, admire, and you can love, full of emotions other things cannot feel. You're a miracle. Da vam kažem, mene će svi kritikovati, i urednici, i gledalci, zato što sam ja došla ovdje da napravim intervju sa najvećim jugoslovenskim i srpskim šahistom, a ja u stvari napravila sam muzičar. Pa to je, ja sam sad samo muzičar. Dobro. Da, ali ja imam velike uspehe u šahu. A to je prošlo? Da, pa bio sam među najvećim grupi velemajstra u svetu dugi niz godina, onda imam varijante koje nose moje ime u šahovskoj teoriji otvaranja za ceo svijet. Bio sam stvaralac. Uopšte mi stvaralaštvo je jedino što me interesuje. A s kim ti se više vole družiti, a s kim igrati? Spaski, Talj, kako beše ta generacija? Pa ja sam s njima bio dobar.
Ja sam bio popularan zbog svoje ljubaznosti prema njih svima. Bili su oni simpatični ljudi. Mada ja delim šahiste na dve grupe. Na normalni i na egomanijake. A koji su normalni, koji egomanijaci od tih velikih imena? A egomanijaci, ne sve da kažem. A ne, ti ne molim. koji? Ali su sami sebi, kako bi rekao, dosta donuli nesreće u životu. Zbog te svoje... A koji su egomanijaci? Molim? Koji su? Spaski egomanijak, jeste? Nije. On je normalan. Da, sad, Fischer... sad kad budem kazao, on jeste. Fischer egomanijac. Jeste. A ovaj talj? Ne. Nije? Ne. Ako dajte još jednu egomanijaka, koji je? Pa, pomalo bi, rekao bih. Ona je? Bio je Aljehin. Dobro. Onda... A Kasparov? Možda malo Kasparov. Dobro. Da. Ne, to nije loša osobina. Aha. To su ljudi koji su strašno skoncentrisani na svoju ličnost. I... To im nekad ne donosi ni sreće, naprotiv. Jer možda pretjeraju svojim ambicijama. Ili traže neko novo polje delatnosti. Ali nije im dovoljno što su najbolji šahisti. Hoće još nešto da budu. A vi jeste egomanijak ili normalan? Ja sam normalan, a ponašam se kao egomanijak. Dobro. Mnogo vam hvala. Sad imate 88 godina, ja bi ovako voljela. Za vaš 100. rođendan da dođem i da postoji još jedan CD i pravimo samo muzičku emisiju. Ja prihvatam. Dogovoreno. Važi. Mnogo hvala. Ljudski vek trebalo bi da traje 150 godina da bi čovjek iskoristio sve svoje mogućnosti da živi u sreći. Ja sam iz stana Svetozara Gligorić izašla sa jednom novom energijom. Nadam se da ćete vi takav osjećaj imati i posle ove emisije Balkanskom ulicom. Vidimo se naredne nedelje, 13 časova, 25 minuta, prvi program RTS-a.